Sine, evo ti da jedeš govna malo. To je tvoj posao, mama. Tvoja mama je rodila govno. Govno koje treba tuć. Au, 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 boli guza, au. Ne mogu sjedit. O, danas se pusti. Riba. Prvo ovo. Au, zubi. Pas, mater, spiganu. Haum, haum. Kretenu nepristojni, tako se ne jede. Ne! Hahaha, tata kak si glup. Jedi, sine. Jel to trava? Majmune, to je salata. Aha. Fuj, ko još voli salatu? Evo ti sladoleda malo. Jel znaš ti šta znači malo smeće jedno sebično? Pa malo. Frende, idem ja doma. Ne ideš ti nigdje. Tu ostaješ. Odi si po loptu. Daj mi. Evo ti, uzmi si. Au, mamu ti točno na trbuh. Smotan si, glup si, pogledaj se na kaj lič. Au! Mrš! Džubre ono malo. Isuse Kriste, treba hitno na WC. Vrum! Tata! Otvaraj! Pusti me da serem u miru Božjem. Kaj da radim sad? Pišat ću se, stari moji. Alo, bebač, makni se, bum ti se posro na glavu. Ne! Bome ću ja tu srat.